ćemo da otvorimo ovaj megabox. Pa da krenemo. Molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože. Nešto tako. 6 sekunda. Idemo za spajka, dobro. Ali Nita, 25. Nije. Bibi. Nije loše, nije loše. Risko. Može. Biće nešto. Šta bude, bude. Gadget. Vrati sebi health. Zanimljivo, zanimljivo. Zanimljivo sve se dobro. Eto, to mi taj isečak. Ćao. Bre ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovo je treći video na mom kanalu. Nadam se da vam se svidio insert koji sam vam pustio na početku. Kao što znate, dobio sam gadget za bola koji ćemo danas da isprobamo. Inače imam ovaj super cool barbarian, lična barbarijana iz Clash of Clans i Clash Royale. Iako mi se sviđa skin. I danas ćemo da igramo Rabo Rumble. Prvo ćemo probamo sa njim. Onda ćemo da uzimamo neke druge. I ajdemo u meč. Inače, pre nego što krenemo, morate da bacite like, subscribe, jer većina ljudi koji pogleda moj video ni ne lajkuje, ni ne subscribe-uje se, ni ništa. I molim ovo, i šerujte video prijateljima. Beži bre. Ovo je sad hard. Uradio sam jednom i više nije koliko vi izdržite, nego ima kao ovaj challenge i neodređeno vreme treba da se preživi da bi... Ja sam iskoristio gadget. Inače, Bullov gadget je veoma zanimljiv. Kada imate malo healtha, na primjer kao sad, iskoristite ga i dobijete 1500 healtha. To je jako cool. Big, evo. Znači, gadget je veoma cool. Baš mi se sviđa. Jao, groh te zapadi. Pa kud, pa gdje dođe? Run! Ok, ovaj prvi je uvek najlakši. Ja sam te. Ne, beži mali od mene. Umro sam. Mali ovi botovi su najteži. Da se ubiju. Nećete vi na moj tor. Evo, ovi mali pipavi, ja bih izbacio iz igre. Poglej, i sad će mu ubiju. Ok, 7, 6, 5, izvinim, ja ću dobijem copyright, brate, u svakom klipu pevam drugu rusku pesmu. Ok, ljudi, malo se šalim, pošto vidite, da li sam osvojio quest? Jesam, osvojio sam Roblox, tako da, eto, ništa, koga bih mogao da uzmem? Uzet ću Spiki. Defitam 12 enemija. Da se ovi roboti računaju kao enemija, nemam pojma. Vidjet ću sad. Uglavnom kanal veoma raste. Dobio sam 2 subscribera. Sad. I sljedeći video neće bude Brawl Stars. Da se zna. Sljedeći klip će da bude drugačiji. Sljedeći klip. U sljedećem klipu ću da snimam PUBG. Najvjerovatnije ili neku drugu igricu. Da ne moguće, evo. Ja sam otišao ovdje i oni nama skidaju sef. To je 2%, nisu puno, ali opet
Snimite ako hoćete, napišite u komentare ako hoćete da sa drugovima snijem na turnire. Pošto to mi je onako najlakše da napravimo. Pošto, evo, mi umiramo. Zašto smo uz Spajka? Nemam pojma. Uglavnom, Spike, ja ne mogu nikog od njih dobijem. Evo stiš ovaj buca i ovog bucu niko ne može mu ništa. I mi smo dead. Uglavnom, nema šta. Dead smo. Iste sekunde, pa pogledajte koliko health on ima. Znači, evo, da ga malo usporim. Eto, čisto, toliko. Beži od mene. Ne. Svi umrli. Ne zasi. O bože. Spike mi nije brawler bio za ovo, ne znam što sam ga izabrao. Iskreno, Spike mi nije bio brawler. Mogu bi Nitu, čekaj šta je Niti. Da pobedim 3 game-a, dobro. Idemo, znači moram ovaj da pređemo, ok. Dragi medved, objasnite mi kako ja na početku meča imam 2 gadgeta, a trebalo bi da se ima 3. Znači igrica me mrzi, majke mi, ali bože blagi. Znači, ja ne razumijem kako možeš da budeš toliki baksus da dobiješ 2 gadgeta na početku meča. Umjesto 3. Po 3 dobije svi ljudi. I ja dobijam po 3. Ali ne znam zašto. Ili je ovo neki bug. Big Bot dolazi. Stavljaju to da budemo jači. We are stronger, we are attacked. Napada nas, mora se branimo. Bjard. Ok, izvinite što se pućim ovako, možda se čuje, uglavnom pričao sam, ajde Medo, i pobedio sam i ekspert. I dobro, nije loše. Ide mi dobro, i sad mi treba popesati osvajem. Inače, svi moji drugovi su hajpovani kada dođu do 29. tira. Jer kaže kao da svi dobiju nešto iz 29. tira. Iskreno ja u to ne verujem. Odigrat ćemo još jedan meč i to sa Jessie. Mogli bi sa Jessie, pošto oni imaju onaj top i može bude veoma zanimljivo s njom da se igra. Znači, ovo me najviše mrzim. Kad dođe lik sa internetom od jednu crtu da igra ovdje s nama. To najviše mrzim. I sad ovo jedva opucao i njemu je to sad kao da je 50 puta kliknuo isto dugme. Bukvalno tako. Za malo krenem da pucam ovog Rika jer sam pomislio da je robot. Šta ih je? Šta ih je njih je, bre? Šta ih je njih je, bre, njih je? Ja odoh, brate.
Bežite od mene, molim vas. Evo mali udarite to. Big is oncoming. Znači veliki stiže puto. Ovo je veliki isti ko prošli veliki. Istina. Pam pam pam. Run. Ok, ja što vidim takav copyright i logika da sam master, pa nisam ja master. Inače, ko od vas ne zna, ako idemo u brawlere i siđemo dole, Nani izlazi za par dana. Sad ću vam pokažem Nanijeve moći. Nani je prvi brawler koji ima ovakvo centriranje. On, naprimjer, kada ga pogodi, naprimjer, jednom linijom, on baca ova 3 i pogađa ga jedno. Kada ga pogodimo ovim cijelim, sve 3 se skupe i pogodi ga. Tako da je to zanimljivo. Ja sad moraš kupiti Nanijev ulti. Nanijev ulti je bukvalno kad stanete negdje, naprimjer neki ćošak ili bilo gdje. Naprimjer, evo buš, da vas niko ne vidi, iskoristite ulti. I onda vi bukvalno upravljate svojim okom i onda ovako udarite u šta hoćete. Pritom niko ne smije da vas, niko ne može da napadne to oko. Samo možete da bežite. I pam. Ako vi sad opet napadnete i sada ne morate mu prilaziti ako imate malo paprički ubava, ima 2000 helta pa ubijete ga. I sve. Ok, eto, to sam teo da vam kažem o Naniju. Ej bre, gluposti. Čekaj, još jednom da ispalim multi i pokušat ću da zaobiđem. Ok, malo je zeznuto ove kontrole, pošto, vidite, a najjača stvar je što Nani sad koristi joystick da bi upravljao okom. Ok, pokušat ću da napravim proboj, ceo zid, bukvalno, do ovog jednog i onda da napravim proboj s druge strane. Ok, da oni se stvaraju, tako da moram brzo da reagujem, da stvorim ovo. Onda opet brzo da reagujem. Da stvorimo ovo. Napravim proboj. Mogu sam i da srušim zid. Zaduše nije ni to vaša ideja. Ok, na kraju ima pola klipa da bude kako se ja zezam sa Nanijem. Inače da, ovaj brawler izlazi ne znam za koliko dana. Malo još treba da izađe i ljudi. Današnji klip nije baš nešto, ali to jest nije baš mnogo igrano, s obzirom da smo igrali samo Robo Rumble, ali ja nadam se da vam se svidio klip, ako jeste ostavite like i subscribe. Pozdrav! Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker stopp på meg, så jeg